mogu samo da izjavim saučešće svim porodicama i da se nikad ne ponovi i da ova država vodi računa o tome šta radi. I želim da poručim isto svima da želimo da saznamo ko je odgovoran za ovo, jer neko je odgovoran, a do sada niko nikad nije bio odgovoran i uvek se zataškava i mislim da ovo sad već prelilo svaku čašu i da je vreme da neko odgovara. Ja imam maltene 70 godina, šta reći? Radio sam na toj železnici. Znam to tamo. Strašno. Šta da kažem? Ako je ovo poslednja ludost koja nam se dešava, bar u mom životu, a bojim se da nije. Ne znam kako bi izrazila svoje osjećanja, bukvalno ovo što se dešava nije normalno. Ovo je tragedija veka, bukvalno nam sad. I ne znam kako ovo rešiti, sem smenom svih odgovornih. I to najgornji kazna.